Javlja mi se dolga zviš, neki dobar frajer, neki dobar tramestic mi se javlja dolga zviš. Tako poličeš se ruski put. Tako, zato što žive na Francusku. Slatki. Moć, ovako dobar si u svakoj dana koju mislim na prvi pogled, ali kad skineš šminku posle jedno 3-4 dana uplašit ćete se. Od koga? A, to neka cica maca za koju znaš da će doći. Je, pa. Pretpostavljaš u stvari. Da. Voće, povrće, vitamini, šumeći, vitamini. Zna da bude taj travestit, čujete, jako agresivan. Da li da ulazi u ovu biznis? Pa, žena. A žena? Zna da bude po potrebi jako agresivan, ali inače dobra osoba. To je jače od nje. Ali ovde nema. Bez obzira što nema. U kakvim momentima, dobije inspiraciju za neku tako? Pa kad ne dobije, dozu Rivotrila. Ima kontakte stavljene. Šta? Na njih straži pare. Da koliko... Nemoj tako, ove što menjaju baterije, baš su komunikativni. Koliko je bila svadba?